Kako nastaju zvezde, galaksije? Šta su to sazvežđa i koja sve sazvežđa postoje? Kako se kreću planete? Samo su neke od tema o kojima možete razgovarati sa predavačima u planetarijumu na Petrovaradinskoj tvrđavi, i to potpuno besplatno. Za razliku od prethodnih godina, u novu sezonu planetarijum ulazi digitalizovan, pa će svi zainteresovani moći da prisustvuju digitalnim projekcijama kojima je omogućen bolji prikaz nebeskih događaja. Digitalizacijom smo dobili da možemo da manipulišemo sa nebom kako želimo, što znači da možemo da vam prikažemo nebo iznad Novog Sada i iznad bilo, zapravo iznad bilo koje tačke na planeti Zemlji kako izgleda, bez uličnog osvetljenja. Znači sad kad izađeš u grad i pogledaš u nebo, vidjet ćeš možda par zvezdi, smeta ti je ulična rasveta. U planetariju mi sve pogasimo i samo projektujemo nebo i vidiš tačno kako bi nebo izgledalo kad ne bi bilo tog uličnog zagađenja, odnosno svetlosnog zagađenja, i bude sjajno. I možemo da zoomiramo svaki objekat, da mu se približimo. Ono što je takođe zanimljivo jeste da projekcije nisu statične, već su dinamične. Postoji opcija za ubrzanje vremena koja posetiocima daje mogućnost da vide kako se planete kreću, kruže, kuda komete prolaze i brojne druge zanimljive pojave u kosmosu, ističe Meštrić. A mi smo proverili koliko naši sugrađani znaju o planetama i o kosmosu uopšte. Pa generalno samo ono što sam učio u srednjoj i osnovnoj školi, to je to. A to je davno prošlo. Ništa ovako ne bi znala da kažem šta bi. Ja vas interesuju planete i generalno sugrađani? Slabo. da. Pa pratim dosta. I pogotovo ove komete što lete prema nama i meteore, s vremena na vreme do duše, kad imam vremena. Ništa ne znam. Eto. Prva projekcija u planetarijumu zakazana je za sutra sa početkom u 20 časova. U astronomskom društvu kažu da nije potrebno najavljivati dolazak jer trenutno ima dovoljno mesta za sve. Osim besplatnih projekcija, četvrtkom biće organizovane i projekcije za škole u dogovoru sa nastavnicima. Planetarijum će biti otvoren do juna kada počinje letnja pauza.